Dakle, pažnja. Spremite mi, molim vas, toplu čokoladu. Naravno, draga. Hajde da krenemo. Prvo treba skuvati mlijeko i dodati kakao prah. Tako je. A sad ću dodati čokoladu. Jao, kakav miris, divno. Šefe, kako vam se sviđa moja čaša, jeli? Mislim da će unuci biti veoma drago da pije iz nje. Moj kakao je spremljen s ljubavlju. Kako slatko. Hoćete da probate, šefe? Ne morate. Ja imam svoj recept. Dakle, dodat ću što više tople čokolade. Kako je gusta i lepa. A sada treba umutiti šlag. A zatim dodati marshmallow. Eto, brzo i ukusno. Smirite se, bako. Ne dirajte. Moram i ja dodati šlag. Da, tako je. I marshmallow mi također treba. Da, ponovit ću sve za šefom. Ali dodat ću još i bombone. A još čokoladni sirup i keks. Obavezno ću staviti poki štapići, da bude što slađe. To je to. Završio sam. Wow, hvala vam puno. Sad ću probati ovo piće. Ova topla čokolada je mnogo slatka i ukusna. Ekstra. Baš mi se sviđa. A ovo je bakin kakao? Pa nije nešto. Wow, ovo piće je jako lepo. I ukus je super. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je brat. Čestitam. Tu, ja sam najbolji. Bako, pažnja, imamo novi zadatak. Hoćete moći da mi ispečete tortu? Naravno. A sve što poželiš. Nema problema. Hajde da krenemo. Dakle, prvo treba premazati sve kore šlagom. Tako je. A sad ću uzeti nož i napraviti srce za moju omiljenu unuku. Odlično. Mislim da će joj se dopasti. Znam da moja unuka jako voli čokoladu, tako da ću dodati što više. I obavezno ću staviti različite slatkiše. Kakva lepota. Kako vam se čini, šefe? Jo. Bravo, bako. I ja ću napraviti tortu zanimljivog oblika. To će biti duga. Dakle, iseći ću tortu na pola, saviti je i preliti filom svih boje duge. Da, odlično mi ide. Da, skoro sam završila. Ostalo sve razmazati. Tako je. Sada mogu napraviti oblake od šlaga. Dodat ću oči i usta. To je to. Moja vesela torta je spremna. Hej, gde ćeš prljavim rukama? Kako ukusno. Moja torta izgleda super, jel da? Da, unuče. Samo što nije ravna. Čekajte, još nisam završio. Stavljam foliju. A zatim pravim glazuru. Istopit ću čokoladne mrvice plave boje. Da, tako je. Dodat ću šarene konfete. I gledajte sad. Dižem to. Je li to ukusno? Gledajte kako to lepo izgleda. Svaka mi čast. Ja sam genije. Da, to je moj unuk. Posluži se, draga. Kako lepe torte. Probat ću prvo dugu. To je veoma ukusno. Oduševljena sam. Cool. Kako slatko srce. Obožavam čokoladu. A ova torta izgleda jako neuredno. Dobro, ipak ću je probati.
Uj, ne. Pobeđuje šef. Čestitam. Zašto? To je moj kečap. O, šefe, gledajte. Ha, prevarila sam šefa. Dakle, vaš novi zadatak je pasta? Biće urađeno. Dobro, draga. Kako se to sprema? Dobro, valjda prvo treba skuvati špagete. Hej, zašto ne staju u šerpu? Ne razumem. Hajde! Imam lopaticu. Tačno. Predaj se. Ne pomaže. Hajde, tvrdoglave špagete. Stani, unuče. Baka će ti pomoći. Treba uključiti šporet, ugrejati vodu i onda ćeš špagete omekšati i stati u šerpu. Eto, gledaj. Shvatio sam, bako. Spremati običnu pastu je dosadno. Ja sam profesionalni šef i napravit ću sve svojim rukama. Dakle, uzimam brašno i parija. Da, sad ću napraviti savršeno testo. Tako je. A sad ću dodati jestivu boju u testo. Divno, ostalo je malo sačekati. Stavljam testo u činiju i sada treba malo sačekati. Jao, kako dosadno. Da, mrzim da čekam, ali šta da se radi? Šefe, vaše testo je već spremno. Da, tačno. Znači, mogu ići dalje. Sada testo treba razvaljati i seći. Bitno je dodati malo brašna da se testo ne zalepi. To je to. Moje špagete su spremne. A sad ću dodati malo morskih plodova. Koristit ću hobotnicu. O, da. Perfekto. Napravila sam divnu pastu. Jao, bako. A ja sam odlučila da dodam malo kečapa u pastu. Odlično. Jao. Ne mogu da izvadim špagete iz šerpe. Zalepili su se. Izglede odvratno. Dragi, to se treba baciti. Da, baka je u pravu. Dobro, neka stoji ovde. Potpuno sam zaboravio da imam instant nudle. Sad ću ih spremiti za moju sestru. Samo treba dodati začine i preliti sve vodom. Eto, sve je spremno. Prijetno, sestro. Kako super! Samo što me ova velika hobotnica plaši. Uj, mrzim morske plodove. Ne, to sigurno neću jesti. Uj. Bolje da probam bakino jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Super, oduševljena sam. Šta? Nikad nisam probala instant nudle. Sad ću probati. Nisam očekivala da su tako ukusne i ljute. To je bilo super. Brate, pobedio si. Super. Dakle, vaš posljednji zadatak je čips. To je lako. Jel da, šefe? Tako je. Vidjet ćemo ko će od nas pobediti. Ne brini, dragi, sad ću ti pokazati kako se sprema čips od krompira. Prvo, krompir treba očistiti i iseći na kolutove. Ovako. Zatim je sve jednostavno. Sipam u tiganj ulje i pržim sve to. Tako je. Jesi razumeo? Naravno, bako. Dakle, krećem. Prvo čistim krompir, a onda ga sečem. Nije loše. Šta ide dalje? Ulje? Da, sipat ću što više. I bacam krompir. Pomoć! To je baš opasno. Jao, pazi, unuče. Kako je moj čips? Sad ću probati jedan. Nije loše. Gledajte svoje posla, bako.
Ja ću spremati načos od tortilje. I seći ću je na troglove. I ispržiti sa svih strana. Bako je sam vam rekla. Dakle, sipat ću ulje u tiganj. I ispržiti svoje troglove. Tako je. Ispalo je baš super. Ali to još nije sve. Sos ću napraviti od sira. Treba ga istopiti uz pomoć vatre. O da, perfekto. Ostalo je lepo servirati jelo. Dodat ću limetu i to je to. Baka je tako smešna. Sve mi gori. Sve u redu? Moj čips je spreman. Bako, hoćeš da probaš? Izvoli. Ne moraš. Tačno. Treba dodati što više začina da bi postalo ukusnije. Da, promešat ću. I probati. Pa može da prođe. I ja sam skoro završila. Dodati začine je dobra ideja, unuče. Nadam se da će se unuci dodati moj čips. Posluži se, draga. Da vidimo. Izgleda da je brat malo preterao. Čips je izgoreo. Uj, neću to jesti. Bolje da probam bakin čips. To je veoma dobro. Svaka čast. A šta će li me tako čipsa? Dobro, probat ću. Ne sviđa mi se takva varijanta. Pobedila je baka. Tvoj čips je najlepši. Jeste čuli? I ja sam pobedila. To. Nešto ukusno. Naprimjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijetno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo.
Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Jeste već čuli za našu novu igricu gdje treba skupljati suši, krofne i još puno toga? Da, pobedio sam! Pridruži mi se i instaliraj igricu Multidosort u Google Playu ili Apple Storeu. Sljedeći zadatak su palačinke. Jel može? Odlično, mala. A baka je najbolja u tome. Ne slažem se. Jao, kakve veze ima ko kuva bolje? Bitno je kuvati sa zadovoljstvom. Da bih spremila testo za palačinke, uzimam jaje i što više brašna. Wow, a brašno liči na sneg. Uključujem i... Ups, izgleda da sam nešto uradila pogrešno. Ali što? Ne razumem. A mislim da će unuci biti baš drago ako napravim palačinke u obliku srca. Stavit ću kalup u tiganj, a zatim sipati malo testa i to je to. Kakav miris! A ja volim praviti palačinke na specijalnom šporetu. Tako ih je baš zgodno okrećati. Gledajte kako to rade profesionalci. Da, odlično. Mogu da počnem. Polako. O, da. Prva je spremna. Okrećem je. Gledajte kako mogu. Op, i sve spremno. Šefe, pogledajte moje srce. Zar to nije preslatko? Ja, opet oni. Ups, izgleda da je moja palačinka malo izgorela. Ajuj, što da radim? Ideja. Dok se oni raspravljaju, ja ću ukrasti šefove palačinke. Tako je. Niko ništa nije primetio. Svaka mi čast. Evo, šta? Katastrofa. Palačinke su nastale. Treba hitno spremiti nove dok imamo vremena. Dakle, dodat ću kakao i učiniti moje palačinke čokoladnim. Nadam se da ću tako pobediti baku. Da. A još ću nacrtati jednoroga. Znam da ih mala voli. Tako je, još malo. Wow, ispalo je baš dobro. Može da se okrene. Wow, svaka mi čast. Nadmašila sam sebe. Bravo, šefe. I ja sam skoro završila. Ostalo je dodati belu nutelu. O, da. Tako je lepa. A preko ću sipati bombone, što više. Jel super? Da, Nancy. Onda ću i ja dodati nešto. I to će biti javorov sirup i maslac. Nema ništa bolje od klasike. Tako je. Prijatno, mala. Wow! Kako zabavne palačinke. Posebno mi se sviđa jednorog. Sad ću ga probati. Pa ukus nije nešto, ali svakako hvala. Wow! Kako slatka srca. Ko ih je spremio? Mislim da je to bila baka. To je jako dobro. Sviđa mi se. Wow! Palačinke sa bombonama? Ozbiljno? Sad ću probati. Wow! Oduševljena sam. To je jako dobro. Pobedila je Nancy 100%. Ja? To? Tako
sam gladna. Spremite mi, molim vas, ukusnu pastu. Jel može? Dobro, draga. A može? O, znam. A mogu uzeti instant nudle i preliti vrućom vodom. Da, to će biti brzo i ukusno. Eto. A bako, kako ti se čini, jeli? Kako si pametna, Nancy. Ali ja ću napraviti domaće špagete. Prvo treba razvaljati testo i seći od njega slatke figurice. Na primjer medu, srce ili smajlić. U stvari imam bolju ideju i seći ću naziv mog omiljenog kanala. Kako vam se čini, šefe? Bravo, to je genijalno. Dakle, moram se i ja potruditi i smisliti neku originalnu pastu. Znam, napravit ću šarenu pastu. Mala će biti oduševljena 100%. Nancy, kako si ti? Sve u redu. Sad ću dodati u svoju pastu što više topljenog sira, jer ga i sama jako voli. Nadam se da će se i sestri dopasti. Promešat ću pastu sa sirom i to je to. Zanimljiv recept. Ja ću pomešati španać, maslinovo ulje i pasulj sa sirom. Da, tako ću napraviti veoma ukusan sos za pastu. Sama sam ga smislila. Eto, gledajte. To je divno. A sada mogu staviti svoje špagete. I to je to. Nije loše, bako. Ali ja ću ukrasiti svoju pastu škampama. O, da. Prijatno, draga. Wow, hvala vam puno. Probat ću prvo ove nudle. Miris je zanimljiv. Pa ništa posebno. 100 puta sam jela takvu pastu. A kakav je to zeleni sos? Nije loše. Wow, kako lepa pasta. Pitam se kakav ukus ima. Wow, to je predobro. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je šef, da. Ja, to, najbolja sam. Jeste čuli? Šta? Unuko? Prvo treba sastaviti kuću. Dakle, spojit ću delove međusobno. Tako je. Zatim ću prikucati do neksere. Kako boli moj prst. Ajuj. Ne brini, Labubu. Sa Sofije sigurno sve u redu. Ti uopšte ne znaš da koristiš čekić, Sofi. Vidiš šta ja imam. Sa ovim alatom ću sigurno sve uraditi mnogo brže i efikasnije. Eto, sastavio sam kuću baš brzo. Stavit ću krov i eto sad imam pravu kuću. Sofija, šta si ti uradila? Čekićem neću ništa uspeti. Imam ideju. Potrebna mi je žvaka. Zažvačit ću je. Sad ću da zalepim sve delove međusobno uz pomoć žvake. Da, to je cool ideja. Uspjela sam. Još malo. Super. Sad ću staviti krov. I to je to. Šta se dešava? Sva sam u plavoj farbi. Dosta, prestani. Namerno sam to uradio. Ovo je moj vodeni pištolj sa plavom farbom. Planiram da ofarbam svoju kuću u plavo. To je lako, gledajte. Da, farbam to. Uspeo sam. Labubu, pazi se. Moramo farbati kuću čak i unutra. Tako je. Oho, kako je brzo Danny farbao kuću. Sad je red na Sofi. Šta je ona smislila? Wow, ona sipa roze farbu direktno iz kante za zalivanje. Odlično. Tako će sve ravnomerno farbati.
Wow! Gledajte kako lepa boja! Divno! A ovo je portret njenog Labubu. Izgleda cool! A šta je smislio Deni? O, i on je odlučio da pričvrsti portret svog Labubua. Da, Labubu vidi, napravio sam ti cool kuću. O, Labubu, tvoja kuća je najbolja. A Deni ume samo da ponavlja. Sad ću da napravim dvorište za moju kuću. Dakle, ovdje će biti veštački travnjak i ograda. Super! Sa dve strane obavezno. Labubu, šta bi želela da staviš ovdje? O, tačno! To je odlična ideja. Vidi, imam lampicu. Unutra ću da stavim jelku i fotelju. Eto, sada možeš da uživaš ovdje. Hajde, draga, uđi. Jel ti se sviđa? Baš mi je drago. Ma šta je smislio Deni? Moj Labubu će imati sve najbolje. Stavit ću pored garažu, a ovdje ću da okačim alat, plakate i staviti gume. Da, tako je. Čekajte, kakva je to garaža bez automobila? Da, moj Labubu ima svoj auto, cool auto. A šta je kod vas tamo, jeli? Potrebni su mi sunđeri. Dakle, sad ću ih povezati međusobno. Tako je. Eto, dobila sam kauč. Stavit ću ovdje jastuke i obavezno roze tepih. Tu će biti stočić, a na njemu biljka. Tu će biti komoda, televizor i još biljka. Ispala je baš prijatna dnevna soba. Ali hajde da dodamo još nalepnice Hello Kitty. One su tako slatke, a neka budu svuda. Na prozor ću okačiti zavese, a zatim par polica za knjige i vaze. O, da! A tu ću da stavim sat i obavezno da okačim disko kuglu jer moj Labubu obožava žurke. O, da! Što? Ja ću napraviti bolje. Da. I ja ću da stavim tepih. Tako je. I po celoj sobi će da bude neonsko osvetljenje. Ekstra. Tu će biti kauč, jastuci i figurica mog Labubua. Još ću okačiti plakate. Da. Staviti malu biljku, fotelju i sto. A na stolu će biti kola. O, da. Zatim mi trebaju police, na njima ću da stavim igračke i knjige. I okačit ću par disko kugli. Gledajte, moj Labubu je oduševljen, što znači da sam napravio sve sjajno. Može da se prave žurke. Šta da smislim na drugom spratu? Čekajte, šta se to čuje? O ne, moj Labubu plače. To nije u redu. Ona je ogladnela. Znači, moram hitno da napravim kuhinju za nju. Dakle, prvo ću napraviti pod sa crno-belim pločicama. Eto. Ispalo je super. Sada ponovo uzimam karton i makaze. Hoću da isečem pravougaonik. Tako je. Posle ću uraditi isto od žutog kartona. A sada treba da zalepim dva pravougaonika zajedno. Sastavit ću celu konstrukciju. Gledajte, dobila sam stočić. I stavit ću iz njega stolice. A na stolu ću da izložim hranu i šolje. A tu će biti frižider. Zatim drvo i kuhinjski nameštaj. A sada treba popuniti prazne police hranom. O, da, ispalo je sjajno. Ovdje će biti šerpice i to je to. Labubu, a brzo idi da vidiš. Kako ti se čini? Sofi, ali kako će tvoj Labubu da stigne na drugi sprat? Ako nisi napravila stepenice, potrebno je brzo da to ispraviš. Wow, kakve lepe stepenice. Da, trudila sam se. Kako ti se sviđa kuhinja? Hajde, pojedi nešto. Znala sam da će ti se dopasti kolače. O, šta radiš, Deni?
I ja sam napravio dobru kuhinju u stilu McDonald'sa. Moj labubu će uvek moći da pojede omiljene hamburgere. Jesi gladan, a? Ajde, pogledaj šta sam napravio za tebe. Deni, tvoj labubu je sigurno srećan. Napravio si sve što on toliko voli. Nevjerovatno. Pogledajte kako uživa. Popio previše kole, bilo je zabavno. Ne mogu da dočekam da saznam šta će biti dalje. Sad ću da napravim spavaću sobu. Dakle, uzimam sunđere, prekrivam ih kaninom, a zatim od kartona ću seći delove automobila. Aha, zatim treba to farbati. Ovo će biti prava munja McQueen. Izgleda odlično. Ostalo je sve to zalepiti, dodati par detalja i to je to. Gledajte, ispao je pravi autokrevet. Cool. Sophie, šta kažeš, jeli? Pogledaj. Nije loše. Jo, moj krevet je gori, šta da radim? Ne znam kako da popravim to. Uzet ću štapiće i lepak. A zatim ću zalepiti to sve međusobno. A sada prekrivam tkaninom, dodajem ukrase u obliku cvjetića i stavljam iznad kreveta. Ovako. Ispalo je baš slatko. Gledajte, moj krevet sad izgleda mnogo bolje. Moj labubu će biti kao prava princeza. Sophie, svaka čast. Ja sam smislio da napravim kompjuterski sto za svog labubua. Tu će moći da igra igrice ili da se dopisuju sa prijateljima. A sad je vreme za spavanje. Hajde, laku noć. Odmah je zaspao. Znači da mu se svidelo. Moj labubu će biti oduševljen. Slatkišu, pogledaj šta sam napravila za tebe. Tvoja spavaća soba je divna, zar ne? Sve sam to smislila za tebe. Laku noć. Deni, hajde da im ne smetamo da spavaju. Da, oni su tako... A Britney se obično igra sa Barbie, dok Monika se igra sa svojom omiljenom vešticom. Kućica im je jedna, ali je očigledno malo za dve lutke. Devojčice se često zbog toga svađaju. Jao, kuća će sada pasti. Eto pale, baš mi je žao, slomila se. A nije problem, ja ću sama sebi napraviti kuću. Ja isto. Zalepit ću sve kartonske delove među sobom. Dakle, počinjem. Treba mi lepak. Aha, a sada ću spojiti sve to. Tako je, sad je moja kuća gotova. Super! Još treba staviti krov i to je to. Što? Monika ima sličnu kuću? Da, i ja sam sagradila sebi odvojenu kuću. A ni samo tebi to dozvoljeno. Treba izrezati prozore. Šta? Da, i meni treba prozor. Super! Ona sve ponavlja za mnom. Sad ću je naučiti pameti. Imam vodeni pištolj. Tako je bolje. Britney, gde ćeš? Bilo je smešno, nemoj da se ljutiš. Ne, to nije smešno, sva sam mokra. Ali došla mi ideja. Imam nesase. Unutra je mnogo lakova za nokte. Treba izabrati savršenu boju. Da, ova roza je prelepa. Sad ću ofarbati moju kuću. Tako je. O, da. Boja je divna. Ispalo je odlično. Došla mi ideja. Mogu da ofarbam kuću u zeleno. Biće super. Ja obožavam zelenu boju. Koristit ću valjak. Tako će biti mnogo brže. To je to. Završila sam sa farbanjem. I ja sam završila. Dobro, šta da radim dalje? Tačno. Krov. Stavit ću čebe na krov. Da, ovako. I čebe na ravnoroze. Dobro, a moj krov će biti u lišću. Odlično se slaže sa zelenom bojom. A sad ću napraviti okvir za prozor. Da, izgleda savršeno. I meni treba okvir. Samo što će moj biti bele boje. A sad ću zalepiti cipelicu. A ja ću staviti na lepnicu šešira veštice. O, divno. I meni
se sviđa moja kuća? Šta dalje? Tačno. Počet ću da sređujem prvi sprat. Prvo treba staviti tetik. Tako je. Ovdje će biti dnevna soba. U ovoj sobi moja veštica će moći da prima goste. Dakle, stavit ću kauč, drvo i sto. Na njemu će biti biljke i kamen. Također ću imati stočić za kafu. Na njemu će moja veštica moći da čuva svoj šešir. O, da, prelepo. Kako ti se sviđa? Baš mi je drago što si oduševljena. O, a još ti fali ogledalo. Veštice, izvoli. Ja sam mnogo lepa. Dobro, uzmi ogledalo i okači ga sama gdje hoćeš. Svaka čast. Ali mislim da ti treba više ogledala. Moje lutki se stvarno sviđa i ja sam srećna. Svaka mi čast. I ja sam počela da pravim prvi sprat za malutku. Tvoj će u poređenju sa mojom biti užasan, Monika. Gledaj kako se to radi. Ja sam već stavila tepih i okačila zavesu. Zatim ću staviti fotelju, komodu. I ovdje će biti stočić. Treba će nam još televizor. Na njemu će se prikazivati moja omiljena emisija. Ona je tako smešna. Stalno joj se smijem. Ispalo je tako super. Oduševljena sam. O, Barbie. A vidi svoj prvi sprat. Kako ti se sviđa, jeli? Znala sam da će ti se dopasti. Kao što sam i rekla, moja soba stvarno izgleda bolje. Nije tačno. Šta da napravim na drugom spratu? Ideja. Potreban mi je veštački travnjak. Želim da ga stavim pored kuće. O da, on je tako mekan. Imam ideju. Sad će doći. Šta? Gde je otišla Britney? Dobro, nema veze. Moja veštica će moći da se vozi ovdje na svom biciklu. Ali to još nije sve. Napravit ću jezero za nju. Da. Izgleda super. Tu će biti klupa. Ona će moći uveče da gleda kako plivaju slatke patkice. Evo ih. Stavit ću ih u jezero. Hajde, plivajte, mališani. A ti, moja draga, sedi na klupu. Eto, uživaj. Moja veštica obožava da čita knjige. Znala sam da će ti se dopasti. O, preslatko. Vratila sam se iz šopinga. Kupila sam za moju Barbie sve što joj treba. Napravit ću joj bazen. Evo ga. A u bazen treba sipati vodu. O, da, tačno. Sipat ću. Super, tu će biti ležaljke, suncobrani. I stavit ću još različite detalje. Tako je. I uključujem muziku. Moja Barbie ne može tako da ide da pliva. Mora da se presvuče u kupaći kostim. Tako je mnogo bolje. Hajde da te stavimo na ležaljku. Super. I uzmi koktel. Vidi, Barbie. Tvoji prijatelji su stigli. Svi su došli na tvoju žurku na bazenu. Sjajno. O, Ken, čao. Dugo te nismo videli. Kako si? Hajde, sedi tu, pored Barbie. O, kako su slatki. Jo, Jess, odeća uopšte ne odgovara za bazen. Hajde i tebe da presvučemo. Tako, mnogo bolje. Sedi u bazen. Uživaj. Znam da svi vole da se rasklade u bazenu po vrućem danu. Pusti se. I daću vam kokteli. Evo ih. Poslužite se. Prijatno društvo. Šta? Britney tamo ima celu žurku. Moja veštica to ne voli. Napravit ću drugi sprat.
Dakle, tu će biti kuhinja. Čak će i kuhinja kod mene biti roze. Kako divno. I kuću staviti ovdje. A hranu tu. Odlično. Kako hladi ovaj frižider. Zatvaram, to je to. A sad ću rasporediti sve za kuhinju i kuvanje. Tu će biti sto, a ovdje toster. Hajde da napravimo par tostova. Gotovo. Stavit ću hleb na tanjir. Tako je. A zatim namazati džemom. Evo ga. A Barbie, vreme je za ručak. Jesi gladna? Sedi, draga. Prijatno. Sad ću ti pomoći. Ja znam da ti voliš sendviče sa džemom. Hajde, treba namazati džem na tost. Aha. Tako je. Odlično. Sve spremno. Sada možeš da probaš. To je mnogo ukusno, veruj mi. Jel da? Znala sam da će ti sve pasti. Monika, a jesi ti napravila kuhinju? Da, ali postoji mala razlika. Moja je bolja. Ovdje je koktel. Omiljeni koktel moje veštice. Devojke, napravili ste veoma cool kuhinje. Idemo dalje. Ostao je treći sprat. Na trećem spratu će biti spavaća soba. Ovdje će moja veštica moći da se odmara. Prvo treba staviti crni tepih. Da li je to tepih? Ovo je tepih. Da, mnogo lep. Uvek me kopiraš. Dobro, to će biti krevet. A ja imam roze krevet. Dakle, sad ću ga staviti ovdje. A na zid sam zalepila veliko blistavo srce. A meni je potreban ormar. U njemu će biti sva odeća moje veštice. A u komodi sve njene knjige. Stavit ću ogledalo, par njenih omiljenih stvari i okačit ću poster. Da, tako je. Što? Dobro, ormar moje Barbie je sigurno veći. Ona ima tako puno odeće, nemate pojma. Dakle, okačit ću sve, a dole staviti torbice i obuću. Moja Barbie će biti oduševljena. Wow, devojke, svaka od vas je napravila prelepu spavaću sobu. A vašim lutkama će se sigurno dopasti. Treba da pokažem Barbie. Njena odeća ne odgovara. Znam, hajde da te presvučemo. Izgledaš mnogo lepo. Ne znam šta da izaberem. Sve mi se sviđa. Šta? A u sobi moje veštice ima gramofon. Ona će svaki dan moći da pleše direktno u spavaćoj sobi. Hajde da im pokažemo. Jeku, da. Odlično igraš. Neverovatno. Moja Barbie je tako lepa. Ali meni je dosadilo da se igram sama. Ideja? Hajde da odemo do komšije sa tortom. Yes. Eto, uzmi. Idemo. Monica, zdravo. Ćao. Nismo došle kod tebe praznih ruku. Moja Barbie odlučila da vas počasti tortom. O, kako slatko. Dobro, hajde da se igramo zajedno. Naše lutke su drugarice i mi isto. Mandy, ti si prva. Ne, ti ćeš biti prva. Okej, da vidimo šta je kod mene. O ne, to je crvena paprika. Kakav užas. Neću da jedem to. Šta je kod tebe? Ne znam. O, i ja imam crvenu papriku. I ko od nas ima pravu? Nikol, počni. Ne, ti počni, Mandy. Ne ti. Stop. Hajde da igramo papir, kamen, makaze. Nerešeno. Hajde onda zajedno da probamo. Hajde. Jesi spremna? Idemo. Kako ukusno. Da, ja imam čokoladu, a ti? Ja? Vatra! Ajoj! Ups, izvini, Mandy. Nikol, pokvarila si moju frizuru i šminku. Kako si smela? Još i čokolada si istopila. Neću više da jedem to.
Ja ću pojesti, baš me briga. Što je to bilo? Ja sam spremna, Nicole. Pridrži. Da vidimo. Wow, pa to je cipela. Ja obožavam cipele. A ona je još i zlatna. Nadam se da je to moj broj. A ja imam isto cipelu. Izgleda super. Ne, moja cipela je bolja. Pogledaj kako sjaji. Jao, pa to je čokolada. Da, znači moja cipela je stiva. O, baš je ukusna. Oduševljena sam. Što? To je predobro. A šta je kod tebe? Valjda ista čokolada? U stvari ne, mislim da ne. Sad ću probati tu cipelu. Padam! Sve u redu? Šta? Wow! Tako sam lepa! Ličim na princezu? Šta? Previše si lepa. Hvala, Mandy. To je princ, čao. Hej, čao, ja sam Mandy. Šta? Niko me nikad nije odbio. Došao sam po Nikolu, ona je moja princeza. Zaljubio sam se u tebe. Jel da? To je tako slatko. Šta je to? O ne! Sad ću se pretvoriti u običnu devojku. Jao! Princ će se razočarati. Ti više nisi najlepša. Mandy, ni ti mi ne trebaš. Jedva čekam da vidim šta je ispod poklopca. Mandy je svakako zauzeta. Wow, pa to je šminka, super! Zvaću te kasnije. Šta? Oho! Isto šminka. Pitam se da li je čokoladna ili prava. Došla mi ideja. Nicole, mogu li ja da počnem? Super. Sad ću našminkati usne. Da vidimo. O da, to je pravi karmin. Nicole, probaj ti. Znači da je kod mene čokolada. Sad ću probati. Šta? To je pravi karmin. Mandy, prevarila si me. Poverovala si. Dakle, sad ću probati svoje senke. O da, to je prelepo. Oduševljena sam. Došla mi ideja. Sad ću se našminkati, ali neobično. Nicole, šta radiš tamo? Hej, jel me čuješ? Kakav monstrum! Nije mi dobro. To je bilo smešno. Sad ću pojesti njenu čokoladu. Da. Mandy, čekaj. Odlučit će brojalica. Ja sam prva. Izvini. Šta je to? Ogromno jaje? Šta je kod tebe, Mandy? Ne, ti si prva. Okej, sad ću da vidim. Ovo liči na pravo jaje. Unutra ima nešto. Wow, kod mene je čokolada. Super. Mandy, nemoj da mi zavidiš. Šta je to unutra? Neka kutija. Wow, kako lep prsten. Neverovatno. Prelepo. Mandy, sad ti, hajde. Da vidimo. Oj, ja imam jaje. Šta da radim sa njim? Tačno. Sad ću ga ugrejati. A možda će neko izaći iz njega. Papagaj, na primjer. Jao, a Nicole se još divi svom prstenu. O, Nicole, jel čuješ to? O, jaje puca. Super, hajde da vidimo ko je unutra. Nicole, hajde zajedno. Što? To je zmija! Ajoj! Kako slatko. Ja sam je uzgajala. Sad će mi to biti najbolja drugarica. Tako si lepa. A ja sam tvoja mama. Nicole, pogledaj je, tako divna. Ne, nije. Stani, Nicole, sad ja. O, to je dugme za prati. Pritisnite dugme i zapratite naš kanal. Ali šta će mi ovo dugme? Tačno, hvala, Nicole. Stavit ću ga ispod poklopca. Pokucat ću i... Šta? To je buba švaba. Moram pozvati svog dečka hitno. Dođi brže. Šta je bilo, Mandy? Buba švaba. Ja
Zašto ga je pozvala? Kakav je to dečko? Dajte mi tu bubašvabu. Mandy, probaj. O, pa to je čokolada. Marš odavde. Sviđa mi se. Nikola, šta je kod tebe? A ja imam pravu bubašvabu. Baš je slatka. Ozbiljno? Odvratno. Mandy, šta ti je? To je samo mala slatka bubašvabica. Zašto se plašiš? A došla mi ideja. Sad ću napraviti kućicu za svoju bubašvabu. Vidi, to je divno. Dobrodošla, mala. Od sad je to tvoja kuća. Nice. Ajde, ulazi. Nikol, izvini, ali ja to ne razumem. Ti nisi normalna. Da vidimo šta je ispod mog poklopca. Fuj, riba, kako odvratno. A šta je kod mene? Isto riba. Super. Miris je divan. Dakle, moram nazvati nekog. Kucam broj. Bako, halo, treba mi tvoja pomoć. Super, čekam. Evo moje bake. Ćao. Draga, jesi me zvala? O, riba. Dobro, sad ću je spremiti za tebe. Let's go! Super, Mandy. Sad ti? Mandy? Šta ti je? Ej, šta? To nije prava, Mandy. Ej, Mandy, izlazi odatle. Jao, ipak me našla. Dobro, sad ću probati ovu gadnu ribu. Ali ja ne volim ribu. Treba dodati nešto ukusno. Naprimjer, zlato. Uvek ga nosim u svojoj tašni. Tako je mnogo bolje. Ali riba i dalje izgleda užasno. Dobro, probat ću. Čekajte. Šta? Pa to je čokolada. Nikol, to je tako ukusno. Draga, spremila sam ribu za tebe. Prijatno, unuko. Hvala, bako. Najbolja si. Sad ću probati. Šta? Tvoja riba izgleda baš dobro. Znam, to mi je baka spremila. Sad ću je probati. Miris je divan. Wow, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ješću rukama, baš me briga. Nikol, a hoćeš li meni dati? Šta, Nikol, plašiš me? Dobro, jedi sama. Mandy, puštam te. Dobro, da vidimo. Šta? Tu su olovki papir, šta da radim sa tim? Mandy, sad ti moraš da crtaš. Stvarno? Nisam znala. Ok, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. Usput, zapratite ga i stavite like. Probat ću. Iu, to je pravi papir. Fuj. Odvratno. Nikol, a šta je kod tebe? I ja imam papire olovke, ali su čokoladne. Da, imala sam sreće. Prestani da se glupiraš, jedi već. Dobro. Olovka je baš ukusna. Oduševljena sam. A šta je sa papirom? Wow! I papir je od čokolade. Nevjerovatno. A ja sam tako gladna, šta da radim? Dobro, pokušat ću da zauzmem sebe crtanjem. Nacrtat ću kolač. Šta? Kolač je postao pravi. Nevjerovatno. Oho, baš je ukusan. Nisam znala da je to moguće. Šta kažeš? Hoću ja da probam. Ne diraj, to je moje. Šta još da nacrtam? Da, smislila sam. Nacrtat ću još jedan kolač. Da, uspelo je. Wow, probat ću ga. Kako ukusno. Mandy, daj mi. Ne može, to je moje. Ti možeš samo da gledaš. Zanimljivo koliko dugo mogu da se vrtim bez prestanka. Hej, saberite se. Želim najukusniju tortu. Tortu? Super, napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema.
Moja torta će biti dovoljno visoka i veoma ukusna. Moja torta će biti u obliku srca za moju omiljenu Margot. Uzet ću Kit Kat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margot će se svidjeti. Ovako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe, mekane oblake. Dodat ću male oči i usta. Ovako izgleda pravo remek delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta, ova gomila čak ni ne liči na tortu? Užas. Nisam još završio. Sada će moja torta također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad, najzanimljiviji deo. Pažljivo dižem. Wow, baš cool. Moja torta će sigurno da pobedi. Oho, svaka čast unuče. Nije loša ideja, ali moja torta je bolja. Wow, kakva lepa, sjajna torta. Mislim da ću od nje da počnem. Awesome! Baš ukusno. A sad ću probati bakinu tortu. O da, moje omiljene bombone i čokolade. O, kakva je ovo čudna torta. Pa dobro, probat ću. Ukusnije nešto. Pobedila je torta od šefa. Ja sam rekla da ću da pobedim. Da vidimo ko će bolje da napravi toplu čokoladu sa mančmelovom. To ja mogu. Biće ti čokolada. Ništa lakše. Šta sadimo? Treba da počinjemo. Moja tajna ukusne tople čokolade je u tome što ja koristim omiljenu čokoladu Margot. Treba dobro promešati i sipati u čašu koju mi je Margot poklonila. Pogledaj koja lepota sa mojom slikom. Pa šta? Ništa ti ne razumeš. Sad ću probati kako mi je ispalo. Ukusno kao i uvek. Hoćeš malo? Ne moraš. Prava topla čokolada treba da se pije iz ovakvih čaša. Sipat ću toplu čokoladu. Sad treba da umutim šlak i da ga stavim lepo odozgo. A onda da ukrasim sve to mančmelovom. Ovako treba da izgleda topla čokolada. Ne dire rukama. O, šta ja da radim? Opa, šlak. To će mi trebati. Kako ukusno. Treba da stavim više šlaga odozgo i više mančmelova. Ovako. A još ću dodati bombone. A još oreo i čokoladan sirup. Da, i ove štapiće. Ovako sigurno još niko nije radio. Oho, probat ću prvo toplu čokoladu. Tu ima baš mnogo marshmallova i bombona. Ovo je veoma ukusno. Opa, ovu sam šolju poklanjala baki. Mada topla čokolada joj nije nešto. A za ovu čašu će mi biti potrebna slamčica. Ukusno. Treba malo da razmislim. Ovog puta je pobedio Andy. To. U mladosti nisam loše žonglirala. Ovog puta treba da spremite čips. Dobro, draga. A kako se on pravi? Vidjet ćemo ko će koga. Da, sunce moje. Šta da radim sa tim? Sve je lako, gledaj. Uzimaš krompir, čistiš ga, ovako, onda sečeš ovako, pališ pored, sipaš ulje i stavljaš krompir. To je to. Ništa teško. Jasno. Okay. Pa, pazi se krompiru. Sad ću te brzo spremiti.
Sipat ću što više ulja. Nemam vremena da čekam. Upalit ću šporet odmah na maksimum. Poklopac će mi trebati za zaštitu. Dobro, bacam krompir. Čuvaj se. Jao, izvini, bako. Budi pažljiv, Andy. A vreme je da preokrenem svoj čips. Ja mislim da je ispalo super. To je običan čips. Moj čips će da bude stvarno predobar. Uzet ću lepinje. Pažljivo ću ih iseći. A sad ću preliti uljem. Bako je onako nećete moći da ponovite taj recept. Zagrevam ulje. I pržim isečene lepinje do rumenila. To je to. Najukusniji načos je spreman. Ostalo je da dodam sirni sos. Istopit ću sir i polit ću načos sa njim. A zatim ću ga ukrasiti limetom i to je to. Remek delo. Ja ne bih tako rekla. Jao, Andy, tvoj čips. Jao, potpuno sam zaboravio na njih. Nadam se da Margo voli koricu. Sumnjam. Šta da radim? Znam, sirni prah će sve popraviti. Dodat ću što više. Da, sad treba dobro promešati. Jao. Izgleda da nije pomoglo. Dobro, nadam se da će se Margo svidjeti. Moj čips je gotov. Malo soli i ispašće veoma ukusno. Odlično. Oho. Kakav je ovo ugalj? Dobro, probat ću pačence. Fuj, kakav užas. Ne, ovo je nemoguće jesti. A ovaj čips izgleda ukusno. Jeste ukusan. Je li ovo sigurno čips? Dobro, probat ću malo. Ne, čudan ukus. Bakin čips je najbolji. Da, ja sam rekla. O, kečap će mi trebati. A vidjet ćemo ko od vas pravi najbolji špagete. Nema problema. Naravno, draga moja. Kada bi samo znao kako se spremaju te špagete. Dobro, sad ću sve shvatiti. Zašto ne ulaze? Pa hajde, ulazite. A šta ako probam sa ovim? Ulazite. Glupe špagete. Sada ću vam ja pokazati. Šta radiš to? Za početak treba da uključiš šporet. A vidiš? A onda tek da stavljaš špagete u vodu. Ovako, jesi razumeo? Da, bako, sad je sve jasno. Ajoj, vi sigurno nemate šanse. Prava pasta se pravi samostalno. Treba mi brašno. Sipam gomilu, pravim rupicu u centru. Onda uzimam jaje, pažljivo ga razbijam i mešam testo. Sad dodajem malo crne boje da bi moja pasta bila neobična. Sad testo treba da se pokrije folijom na neko vreme i da se čeka. Okay. What? Još malo. Da, to je to. Testo može da se vadi. Odlično. Sad ga treba razvaljati i seći. Ovako izgleda prava italijanska pasta. Sada treba skuvati špagete i pažljivo ih staviti na tanjir. Mislim da će se hobotnica dobro uklapati uz pastu. Ispržit ću je, stavit ću odozgo i gotovo. Awesome. What? Što to radiš? Šta će ti toliko kečapa? Kečapa ne može biti previše. Jao, šta je ovo? Andy, šta radiš? Sad ove špagete neće da izlaze. Nema veze, sad ću ih izvaditi. Probat ću viljuškom. Mislim da špagete ne treba ovako da izgledaju. Pa zašto je tako teško spremati ih? A šta ako uzmem gotove nudle umjesto špageta? Da, njih ću sigurno uspjeti da spremim. Samo treba sve zaliti vrućom vodom i sad čekati malo. To je to. Kupovne nudle, ozbiljno? Kakav užas. Završio sam. Cool. Hobotnica? Ozbiljno?
Izgleda odvratno. Kako da je jedem? What? Fuj, gumene. Ne mogu ni pače da odgrizem. Fuj, odvratno. O, špageta sa kečapom izgleda ukusno. Probat ću. O, da, stvarno je ukusno. Nudle u kutiji. Zanimljivo. Nije loše, ali veoma ljuto. Goru mi usta. Cool, ličila sam na zmaja. Pobedio je Andy. Šta? Jesam ja pobedio, stvarno? To